prljave pelene, neprospavane noći, teškoće sa dojenjem, to je jedna strana medalje, ona druga, lepša, čini da svu muku očas posla zaboravimo. Ja sam Tijana Romić, počinje Net Kontekst. Bebe brzo rastu, dok se okrenete, već kupujete prve cipelice i pričate o zubić vili, trudite se da svaki od tih događaja zabeležite kamerom. Jedna mama svoju kreativnost iskoristila je dok beba spava i tako pokrenula čitav trend fotografisanja tek rođenih beba u neobičnim scenografijama. Nismo navikli da kada su bebe u pitanju tražimo savjet od muškaraca, međutim mi danas razbijamo predrasude i o bebama, roditeljstvu i dojenju. Razgovaram sa Markom Obradovićem, pedijatrijskim tehničarem i predavačem u školi roditeljstva. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama, hvala što ste me pozvali. Da li je ovo mučenje za bebu, ovo stvarno preslatko izgleda ovako fotografisanje beba, koliko je to zapravo mučenje za te bebice? Pa u suštini ja nisam kompetentan dovoljno da kažem svakako da postoje struje koje će da kažu da ovo jeste neki vid mučenja zarad estetike, ali konkretno meni ovo deca ne deluju da su nešto preterano uznemireno činjenicom da se slikaju, tako da sumnjam da im je u tom datom trenutku išta falilo. I potpuno su povijene u ovo, mislim, to se kod nas ne radi, sem u porodilištu, koliko ja znam, ne znam baš da ljudi povijaju tako bebe, mada sad neki kažu da ih to ismiruje kad su tako, kad su im rukice spuštene blizu tela i kad su potpuno povijene. Pa upravo, razlog tome su različite preporuke koje vladaju i postoje. To su opet neke preporuke američkih stručnjaka koji kažu jednog određenog profesora da tom tehnikom lanenog ćebeta gde su ruke povijene uz telo i gde se zapravo imitira okruženje kojem je dete bilo u materici, dete umiruje. Tako da se to zove i jeste svojevrstan vid tehnike umirivanja dece. Naravno, nije isključiv i neće da garantuje da će se svako dete umiriti u toj situaciji, ali to je nešto što se eto savjetuje kao pokušaj umirivanja. A koje su to najčešće muke sa kojima se susreću roditelji tek rođene bebice? Pa najčešće muke su uglavnom bazirane, ako ćemo da pričamo o ženama, na nesigurnost vezano za samo dojenje. Znači, za taj prelazak u stvari deteta u realan svet, van te materične sfere i okruženja, pa sad prosto dete kao nezavisan organizam treba da funkcioniše u spoljnom svetu, a opet je zavisno od majke koja se po prvi put nalazi u toj situaciji. I tu nailazimo na to neko razmimoilaženje u shvatanju i interpretaciji detetovih potreba i onoga kako bi to možda trebalo da bude ili kako je to pretpostavljeno, odnosno predstavljeno u javnosti. Da deca samo spavaju, jedu, menjaju im se pelene, ali u suštini to zaista i nije tako stvarno. Je dobro, ali koliko god se neke situacije činile teške, beba, bebe i deca veliki su izvor zadovoljstva i sreće. Give mommy's treat. Go get mommy's treat.
Na društvenim mrežama roditelji često razmenjuju iskustva oko beba, naročito mladi roditelji, i sad tu se uvek vodi polemika oko toga. Imamo roditelje koji su savršeni, njihova deca su savršena, kod njih sve funkcioniše, majke su naspavane, deca su sita, sve je u redu, i onda imamo one druge koji se ne plaše da priznaju da nije situacija savršena, da stvari ne funkcionišu najbolje. Da li postoji neki univerzalni recept kako da se stvari poboljšaju? Pa jednostavno ne. U suštini postoje pokušaj da se stvari poboljšaju, ali opet zavisi i od očekivanja roditelja kako će to sve da teče. Pa sad, ako opet povezano sa onom prethodnom pričom, ako je neko očekivao da će to da teče kao med i mleko, normalno da će mu svako distanciranje od toga teško pasti. Suština je od toga šta oni očekuju od deteta, od ponašanja i od sebe. A da li postoji ono, ako uobračiš dete, ako se držiš pravila i satnice, sve će biti u redu? Ne. Ne postoji, zato što, evo sad ako ćemo konkretno da pričamo na priču o dojenju, dojenje je aktivnost, mogu slobodno da kažem, fenomen, znači ne bi ga, iako u definiciji samog dojenja stoji da je to najprirodniji način hranjenja deteta, dojenje je mnogo više od toga i dojenje je stvarno jedan fenomen koji i dalje nije u potpunosti istražen ni od strane medicinskih, ni od strane, ajde da kažem, nekih guru institucija koje se možda čak i bave time. I njegov značaj za dete je nemerljiv. Znači, dojenje je nešto što je bazirano na tom refleksu sisanja. Refleksi su radnje koje su provocirane kod dece i koje su uopšte zadužene za opstanak nas, ljudi, kao jedinki u tom prvom delu. Tako da, dojenje u tu ruku se kategoriše kao i egzistencijalni refleks. Dete kad traži da sisa, ono ne traži samo da jede, traži da opstane, traži da preživi. To je suština cele priče. Tako da, ali to nije jednostavno, nema pravila kad dete treba da jede. Tako, nema pravila oko uobručavanja, upravo zato što se dojenje i savjetuje na svaki zahtev. Znači, to je jedna od osnovnih preporuka koja vlada, da je dojenje aktivnost koja se sprovodi na zahtev novorođenčeta. Odnosno, kada mi provociramo radnju detetu, kada mu ponudimo da dete doji, ako dete prihvati, to je pravo vreme za dojenje. Ne ulazimo u to da li će dete tom prilikom da obavi tu nutritivnu funkciju u smislu da jede, ili je to prosto potreba, tako je. Ali dojenje se savjetuje na zahtev, i ako se priča o prirodnoj ishrani, onda uobručavanje svakako nema, prosto nije moguće. Je dobro, ali male vrgolane stalno treba držati na oku, jer su pravi čarobnjaci kada treba pobeći iz kreveca. Koliko mi zapravo ograničavamo decu i da li treba da ih ograničavamo tim, dobro, u redu je spavaju u krevecu, ali da li treba da im branimo da izlaze iz tog kreveca i da se trude da pređu preko prepreka? U načelu bilo čega što se tiče dece stoji da se dečiji razvoj podržava i obezbeđuje, a da se ne forsira. Znači, sve do mere dok to ne premaši ozbiljnost po bezbednost deteta, dete treba podržati, treba mu pomoći, obezbediti ga, ali ne treba ga ograničavati. Tako da, eto, konkretno ova situacija, recimo, koja je bila u krevecu, roditelj koji bi bio tu i koji bi pratio celokupnu situaciju bi bio idealan.
I mislim da u toj situaciji ne bi trebalo svakako dete prekinuti u nečem u tome, jer je to opet jedan proces učenja kod dece. Deca do 6. godine nauče više činjenica i stvari u životu nego što čovek u ostatku svog života nauči, tako da ako se taj proces ograničava, ne možemo ni da očekujemo od deteta kasnije kada postane odrastao čovek da zna nešto o okolini i o životu uopšte. Marko, vi savete delite preko društvenih mreža? Da. Da, jedan vid moje aktivnosti, mogu slobodno da kažem i hobija, jeste davanje saveta roditelja kroz te grupe koje se bave podržavanjem roditelja, gde oni iznose svoje probleme, a ja, ukoliko smatram da sam dovoljno stručan i kompetentan da odgovorim, ja ostavim komentar. Od relativno skoro, ako mogu da pomenim, imam tu neku moju Facebook stranicu koja se bavi savjetovanjem žena koje imaju probleme sa dojenjem i uopšte što se tiče generalno nege beba i pokrenula sam svoj blog u kojima pišem eto te neke zanimljive tekstove vezano za novorođenčad, dojenje i sl. Hvala puno, Marko, što ste bili na gostu. Nema na čemu, hvala vama što ste me pozvali. Hvala vama što ste bili sa nama. Naš sadržaj pratite i preko društvenih mreža. Ja vam želim prijatan nastavak dana.